Da idem malo drusat. Da nije veliki, jebem. Ugojen je. Ček. Da nije mene i moga oštrog oka, ni šarana danas ne bi upecali. Da. Da nije veliki jebon. Još se bi. Lepota, šta fali. Samo nešto bolestan, a? Što je tako žuti? Da. To je taj mas, on je mas, znaš. A to je to Zenix. Tako, daj se. Dobro. Je lako nabio neki? A. Ajde skinuj. Sad će na nje. Tako li vas ne slipne? Čekaj da kad dođe Goranče. Ajde, prekineš sada.